Dobro, to je to što se tiče naslovnih strana. Naravno, u fokusu je Srebrenica kao i uvek. I javio se i Dobrica Veselinović, od čega se meni želudac digao kad sam je video. Mali nije simpatičan, ali zato nije ni mnogo pametan. Kaže, ako su majke Srebrenice išle u Jasenovac, dužni smo i mi da idemo u Srebrenicu. Te dve stvari ne stoje ni u kakvoj vezi. Zašto onda nismo dužni da idemo u Jad Vašem? Mislim, bez veze potpuno. Nemojte se povedete za ovakvim budalaštinama i počnete da osjećate krivicu za ono što niste uradili. Bez obzira, sad ovo govorim načelno, uopšte nije važno da li ste Hrvat, Bošnjak, Srbin, govorim potpuno načelno kao da smo svi jedno. Ste streljali nekoga? Niste. Da li vas je neko pitao da li da strelja u vaše ime? Nije vas pitao. Da li ste dužni da žalite? Niste dužni da žalite. Nije zakonski, još uvek nije na snazi ovaj zakon da morate da žalite i da plačete. Opet ponavljam, bez obzira kome se radi. Nisu Bošnjaci dužni da žale Srbe, ni Srbi dužni da žale Bošnjaki, ni svi zajedno, i Hrvati, ni nismo dužni. Da li je ljudski? Jeste. Da li je obavezno? Nije. Fašistoidna druga Srbija stalno vam nameće fašistički koncept kolektivne krivice. Za nešto na što niste mogli da utičete, niti ste mogli da odobrite. Niko vas ništa nije pitao. Da ste probali da sprečite nešto, da ste bili prisutni, pa probali da sprečite, ubili bi vas jednako kao i njih. Bilo je takvi slučaj. Privaljivanje fraze da je neko zločine počinio u vaše ime je pogano pod takvim okolnostima. I ste i to tražili. Neka se Dobrica Veselinović stidi i izvinjava u svoje ime ako je neko njegov u vezi sa tim zločinom. Moj nije niko. Isto mislim za druge narode, kao što sam rekao. Ne mogu današnji Hrvati da budu odgovorni za Jasenovac. Oni mogu da se suštinski slažu i ne slažu sa takvim postupkom prema Srbima. Ali današnji Hrvati ne mogu da budu krivi za to. To je potpuno besmisleno, niti odgovorni za tako nešto. Sad treba neko se izvinjava za nešto što nije mogao da utiče i ne odobrava. Ili što se desilo pre, 80 godina, sad treba neko... To su gluposti. Samo treba korak nazad da vidite da su to gluposti. Nametanje krivice je opasna stvar i ako je prihvatite, nametači će vam jahati na grbači veoma dugo i pogano. Mržnja je nešto što se ovde na XU prostoru plasira kao državna politika. Jer i stabilokratijama treba spoljni i unutrašnji neprijatelj. Mnogo lakše vam se zavlači ruka u džep dok vam se priča o opasnim Hrvatima, Srbima, Šiptarima i tako dalje. Opet, moje iskustvo je ovako. Proveo sam u Jugoslaviji 28 godina života. Nikad mi jedan Hrvat, Bošnjak i Albanac nisu zavukli ruku u džep. Uvek su to bila braća Srbi. Baš oni koji me brane od Albanaca, Hrvata i ostalih, oni su mi zavlačili ruku u džep, a da ja to i ne tražim da me brane. Klonite se jednako i prvosrbijanskog koncepta mržnje, pseudonacionalizma i drugosrbijanskog koncepta krivice, jer tu vas dočekuju ko ono šamari levo i desno. Jedan ti nameće koncept mržnje, nacionalizma, oni su nas ubijali, a drugi te ladi, ono kao, moraš da osjećaš krivicu, sine. Kako nisi kriv? Mora budeš kriv. Nemojte padate na te fore, jer su to dve strane istog novčića. Ne pristajte ni na mržnju, ni na krivicu. To vam je jedino rešenje u ovoj situaciji. Jer onima koji vam nameću te stvari zapravo žive od tog nametanja. Stvarno mislite, ajde sad postavimo ovako, banalno pitanje, pogledali ste nekada Natašu Kandić, Žene u crnom, i vi stvarno verujete da oni iskreno žale, lično, individualno žale? Jer mi izgledaju kao ljudi koji su u stanju da bilo šta žale i da se radi za pare. Od vas traže kajanje i žaljenje, oni sami nisu u stanju da iskenjaju. Ja sam upoznao neku nevladinu organizaciju u Kruševcu, sasvim slučajno sam sedeo sa klincima, mladi ljudi, koji se bore za prava Roma, nešto se angažuje oko Roma. Oni se angažuju, štite prava Roma, ima tu neke love i sve to, međutim, oni nikada sa ciganom nisu popili kafu.
A ja sam odlazio u mahali, ja sam odlazio kod cigana u kuće, na sahrane. Meni oni nisu mrski, ni malo. Ljudi ko svi drugi ljudi. I zato što su ljudi ko svi drugi ljudi, meni smeta pozitivna diskriminacija. Ono što je američki sud, sećate se, nedavno doneo odluku da pozitivna diskriminacija ne može postojiti. O tome se radi. Tako da oni meni ne smetaju, a ovaj strah od toga ko nas vodi i kako nas vodi je, mislim, posebna priča. Ja sam pričao i ranije o Srebrenici i tim stvarima. Budućnost će doći, ljubili se mi ili se šutirali u dupe, neka budućnost će doći. Potpuno svejedno. Čak i kao metafora ta priča o budućnosti, kao mi zbog budućnosti večito nešto treba radimo, čak i kao metafora ta priča o budućnosti je glupost. Šta sad? Budućnost će doći, lepa će biti ako se izvinjavamo jedni drugima i oližemo bulju jedni drugima, onda će biti divna budućnost. Veze s mozgom nema. Suočavanje s prošlošću je jednako glupa fraza i mi, Bošnjaci i Hrvati, znamo da smo klali jedne druge, bacali u drinu, pekli, mrcvarili, to znamo, to nije nikakva tajna. Politička korektnost pretpostavlja da mi to ne znamo i da ćemo jednog dana, kad to saznamo, da smo se ko zverovi vijeli, reći, da li je moguće da smo se kokali, ajde se pokajemo odmah. A najkasnije do popodne, pa da živimo kao braća. Gluposti, pa mi svi znamo šta smo radili jedno drugo. Možemo se pravimo da ne znamo, ko Ratko Dmitrović nikad nije čuo za Jasnovac. Može, ali to je ispod nivoa. Čitava ljudsko-pravaška politički korektna priča počela na dva stuba. Na pretpostavci da smo svi mentalno zaostali, što bi u većem delu bilo tačno, i nije sasvim netačno, jer i da politika i vlast nemaju nikakve koristi od stalnih priča o tome kako smo mi svi zapravo žrtve genocida. A svi ostali su zli genocidaši i vucibatine koje neće se suočiti s prošlošću. Ta priča je potpuno nesuvisla. Danas sam pročitao još jednom definiciju genocida, da vidim da li se nešto promenilo. Govorimo o genocidu koji je definisan kroz papire Ujedinjenih nacija, a ne ono pežorativno šta se kome hoće. Ovde, na ovom području, jedino što zadovolja neki ad hoc sudovi mogu da donose kakve god hoće. Recimo, Haški sud, kad govori o genocidu i svim tim stvarima, on je formirao svoj zakon, svoj statut prema kome on sudi. To je sud u krajnjoj liniji, to zapravo nije nikakav sud. Ali dobro, nema veze. Svi mi znamo šta smo radili, samo što imamo izgovore za to. Srbi su podrivali Hrvatsku, pa su zato završili Jasenovac, gledano iz ugla Hrvata. Bošnjaci su bili ugroženi od srpske vojske, pa su pobili onolike Srbe u Bratuncu. A mi smo samo odgovarali na tuđe zlo, pa smo nekad bacali decu u Drinu, tokom Drugog svjetskog rata. Uvek svako ima neki izgovor za sebe. Istina je, dakle, da mi svi znamo i ko smo, i šta smo radili, samo što imamo svoje razloge i izgovore koji se prenose s kolena na kolena. Istina je i da unutar sopstvenih naroda gajimo sociopatske tipove. I pravimo se da ih nema, a tuđe sociopatske tipove vidimo. Ja nisam primetio ni kod drugih nikakvo saosećanje. Uvijek je priča samo jedna. Mi smo žrtve, vi ste dželati. Na toj osnovi ne može ništa se gradi. To je bez veze. Mi gajimo sociopatske tipove koji su skloni zločinu i koji su nekim datim okolnostima u ratu tretiraju kao ratni heroji, iako opasnosti nikad nisu izlagali sebe, samo žrtve. Opet ti sociopati su odličan instrument za svaku vlast, važan segment kontrole događaja. Čak i u miru. Vlast ih i regrutuje, bilo kao dežurne nacionaliste ili kao biznismene preko kojih izvlači lovu iz naroda, iz rata, a još češće kao navijače i pripadnike ekstremnih patriotskih grupa. Ta ista vlast koja regrutuje kriminalce, koji su nedavno puštali ljude kroz mašinu za mlenje mesa, po rečima predsjednika, niko drugi to i ne priča, dok oni postoje nema pomirenja, nema ničega. Da li ste vi spremni da nekom tako ekstremnom, opasnom kriminalcu pod zaštitom države stanete na put i kažeš nemoj da ubijaš?
Da, ako ste spremni poginete. Tako, ako ste mogli sprečiti Arkana i ove, zamislite se da li ste mogli da isprečite, a da preživite. Jedno suočavanje koje je potrebno i učinkovito, koje ima smisla, kako kažu braće, je suočavanje da smo imali i da imamo vlast koja instrumentalizuje zlikovci i koristi ih sa svim svojim potrebama. Nemojte se zavarati, neki Juka Prazina, Arkan, Glavaš, sve to isti Andrej. Sve je to potpuno isti Andrej. Nema razlike među njima, oni su državni projekti. Možda su lično u nekom većem ili manjem, Naser Orić. Oni su, kako bi rekao, sociopati više ili manje. Sadisti više ili manje, ali su kao državni projekat svi isti. To što se mi kao narodi recimo mrzimo ili ne volimo, nije dovoljno za pokolje. Neko mora da izvadi nož. Nije dovoljno mrzeti. Možda ne volite ni komšiju vrata do vas, pa niste sad se uvatili za nož da ga roknete zbog toga. Nije to mali korak počiniti takve stvari, iskoračiti, otelotvoriti mržnju. To nije mali korak. Dakle, neko mora da ih organizuje. Jer ako ja roknem mog komšiju i to ostane izolovan slučaj, odo ja u zatvor. Ali ako to postaje državna politika, svako svoga roknite komšiju, ja sam slobodan čovjek, čak pravoborac. To je tako. Ne kažem, dakle, da smo mi jaganjci, ni kao ljudi, ni kao narodi, ali licemerno da oni koji podstiču zločine, kasnije pozivaju na pomirenje, pa i onda lažu. Setite se, ko je ovde pozivao na zločine, a ko sad poziva na pomirenje i bratstvo. To su potpuno besmislene stvari. Svakog dana čitam i slušam priče sa velikih medija kako su Hrvati ubice, mrzitelji Srba, nepokajani zločinci, je li tako? Ok, ajde da prekinemo diplomatske odnose s njima i da rešimo taj problem. Zašto ne prekinemo diplomatske odnose? Pa zato što ta priča nema veze s mozgom, ona je tu da bi proizvela mržnju, a ne da bi imala neko dejstvo između država. Cilj priče nije ostvarivanje pravde, već održavanje na vlasti putem proizvodnje spoljnog neprijatelja i mržnje. Hrvatske barabe, lomeći i lične table, ja shvatam da je to na nivou incidenta, nisam ja debica, ne treba niko mi piše da većina hrvatskog naroda to ne misli, ja to znam. Ali te ekstremne grupe se drže, neguju se, razbijući lične table, i ja bih smeo na opkladu da stavim da većina razbijača ima prihod od države, koja se kobajagi bori protiv toga. Mi treba, dakle, da se suočimo sa tim da naše države podstiču i održavaju sociopate. To je ono što niko od nas ne traži. Vi treba se suočite ne sa, imao sam ja poznanika koji je završio 40 godina, prvi kelner koji me služio u životu, koji je završio robija 40 godina, što u njegovom slučaju, pošto je stariji od mene, znači doživotno. Za stvarne zločine koje je počinio. Međutim, stvar je u tome da vi morate se okrenuti, pogledate ko je izazvao to. Taj moj prijatelj kelner, nekadašnji kelner, bi zauvek bio kelner koji se savija za bakšiš da nije bio instrumentalizovan. Eto, tako ide. S druge strane, trebalo bi pokažemo, mislim, treba se suočimo i s pitanjima zašto je Nedić pobio na Banjici 23.000 Srba. Zašto na Starom sajmištu su eliminisani Jevreji? Neko kaže, da, to se nalazilo u nemačkoj okupacijnoj zoni. Da, ali mi smo ovde vatali Jevreje. Tamo ih nije bilo. U Sremu, malo. U Beogradu su bili Jevreji, mi smo ih vatali i davali Nemcima. Šta smo sad čistih ruku zato što ih nismo mi ubili, tako samo smo ih povatali. Ma kako da ne. Kako da ne. Zašto je Pavelić umorio preko 20.000 Hrvata tokom NDH? Jeste samo više Srba pobio, ali pobio je 20.000 Hrvata. Ta suočavanja bi nas možda odvela na bolju tačku. Kako do toga dolazi? U redu, aj kokali smo se između sebe, a što smo se kokali unutar sebe? Ono što bi pomoglo da pokažemo veći pijetet za sopstvene žrtve, a ne da ih funjarski instrumentalizujemo i koristimo u političke svrhe. Jasenovac, Srebrenicu, Ovčaru, potpuno svejedno. Dakle, odavno su mesta na kojima pijeteta nema uopšte i koja služe još samo za udaranje drugih u glavu.
Na mrtvima se čak može i zarađivati. Postoji gomila NVO koja prevrći leševe i zarađuje na tome. Pijeteta nula. Stalno pokušamo našim lešćima da udaramo drugoga po glavi. U oštroj, ali ne i slučajnoj suprotnosti je to što politički je korektno govoriti da su zločini individualni, a da su to su akti pojedinaca, ali ipak čitavi narodi treba da se stide i da se kaju. To je u velikoj opreci jedno s drugim. Ako je zločin individualan, zašto bi se običan Srbin, Hrvat, Bošnjak, Šiptar kajali zbog toga? Onaj ko je počinio zločin svakako se neće kajati. Možda se jedan pokaje od 100, ali to više nije važno. Oni koji nisu počinili, pa zašto se kaju na njihov red? Znate koliko Srba danas, danas, 13. jula, dan ustanka Crne Gore i Brda, koliko je Srba danas kralo, pljačkalo, pravilo razna sranja. Mogu ja budem odgovoran za sve njih, samo zato što smo slučajno zemljacima, baš me briga. Ne mogu da budem odgovoran za druge. Tako i ovo, jednostavno, to je tako i doviđenja. Kajanje u tom idiotskom narativu koji mi moramo slušamo, Kobajagin sprečava buduće zločine. Ako se pokajemo, prestaće budući zločin. To su gluposti. To veze s mozgom nema. Nemci su se kajali kao nijedan narod na svetu, formalno, naravno, suštinski se niko nije kajao. Pa i to nije omelo da nas lepo opeglaju 99. i počine zločin nad nama, iako su se kajali. Ja. Iako im je Ustav branio u tom trenutku da ratuju van Nemačke, kao jebi ga, takav je život. Dakle, nemojte se kajati, bez veze ne daje rezultat. Ovde se radi o nečemu drugom. Ovde se hoće politička eksploatacija genocida. Ili genocidne namere, ili zločina, potpuno svejedno. Ovde se hoće politička eksploatacija. Srebrenica ne treba da posluži ni pijetetu, ni bilo čemu drugom, već treba posluži tome da se izvrši jedna vrsta pritiska da Bosna pripada Bošnjacima, a da su Srbi tu uljezi. I tako, to traje dugo i nema šta se lažemo. To je bilo potpuno bez veze. To ko kad bi ja rekao da smo mi Šiptar uvek smatrali za ravnopravne partnere, braću i tako da, to bi bila laž. Drugim rečima, Srbi su jednako konstitutivni narod kao i Bošnjaci. Privaljivanje genocida, ok, šta hoćete tim genocidom? Evo recimo da su Srbi počinili, Srbi iz Bosne, da Srbiju se ne odnosi čak ni ta vrlo neutemeljena presuda o genocidu, pa čak, vidite, ni Turci nisu prihvatili. No, šta se hoće time? Hoće se da se dokaže da je Republika Srpska genocidna tvorevina i da se ukine. U redu, recimo, i da se ukine. Hoćete da ukinete i Srbe ili samo Republiku Srpsku? Šta je poenta priče? Ukinete i Srbe, tako? Pa nećete moći da ukinete Srbe. I oni ako hoće drugu državnu organizaciju, oni će je napraviti. Vi ste se odcepili od Jugoslavije, napravili svoju državnu organizaciju, pa sad nije nepravo da se oni odcepe od vas i naprave svoju državnu organizaciju. To isto važi i za naše odnose sa Albancima. Potpuno isto. Nema ljutnje. Druga je stvar, šta se može u stvarnosti. Onaj ko u stvarnosti može nešto da uradi na silu, može. Ali pošto smo svi mi zajedno toliko nemoćni, najbolje je bilo da ne kenjamo puno. A ajde, ako mora se kenja, mora. To je tako. Neka se kaju između ostalog i obaveštajne službe. 90% zlikovaca je bilo na plati. Ili na penziji. Freelancera među njima ima vrlo malo, nemojte se zavarati. Kolo mržnje ne može da se prekine lažnim suočavanjima sa prošlošću, već jedino pijetetom prema vlastitim žrtvama i otporom da se te žrtve koriste u dnevno-političke svrhe. I još nešto, kolo mržnje nije postojalo dok svi nismo postali građani. Treba zapaziti tu činjenicu i da je ocenite. Mi Hrvati smo živeli, sa Bošnjacima je bilo malo teže zbog religije, oni su bili povlašćeni sloj kao muslimani, pa je tu bila socijalna napetost. Ali i ostala je socijalna napetost kad se serva promenila. Kad su Srbi postali
preduzimljiviji, školovaniji i tako dalje, pa se tu okrenula serva, pa je sad mržnja zamenila mesta, ali dobro, to nije ni važno. Poenta čitave stvari je mi Hrvati smo živjeli prilično udobno stotinama godina. Čak mi nije poznato, možda je to tako bilo, ali mi nije poznato da je postojala neka etnička napetost. Jedni su bili pravoslavni, drugi su bili katolici, ali ne vjerujem da se postavljalo neko veliko pitanje šta je ko etnički. I onda je planula ljubav, nožekanje su povađene tek kad smo postali građani. Tek kad smo imali građanske države. Dotle nije bilo ničega. Mislim da tu činjenicu ne treba da zanemarimo nikako.